Evo to, da kažem kratko i nastavljamo. Ozbiljno, evo, da se ozbiljno obratim po pitanju kanala. Ne znam ništa. Nemam nikakve vesti. Radim na tome da probam da vratim kanale. Ne znam da li ću ih vratiti. Polako, iskreno gubim nadu. Najiskrenije. Ne verujem da ću moći da vratim kanale. Ne verujem da ću opet snimati za YouTube. Verujem da je ovo kraj. Da je ovo zauvek bye bye. Bye bye. Vidjet ću, možda ću snimati na nekoj drugoj platformi, možda odem na pauzu, možda iskoriram, nemam pojma. Iskreno nije mi lak period u životu, nije ni malo, kako se zove, dobra situacija, ali Bože pomozi i da izguramo ovo kao i sve što su izgurali. Tako da, hvala vam svima na podršci, iskreno mnogo ima lepi komentari, mnogo više podrške nego ovih retarda što slave. Naravno će imati debila koji slave, ipak jebi ga sam najpopularnija ličnost koju je Balkan ikada video. Sorry, znači bez lažne skromnosti, ali sam tata, razumeš? Tako da, hvala vam svima što gledate, evo, koliko imamo, 19.500 ljudi na live-u, a imamo koliko, 15.000 sabova. Tako da nije loš, ajmo